jedna mlada dama je došla. Mislim da sam možda počinila ubistvo. Ne znam zapravo kako da vam objasnim, ne mogu. Norma Rastarik, ona je treća devojka. Gospođo Oliver, trebaju li informacije o jednoj devojci? Možemo li se naći večeras? Živi uz dan i boravi, 67 godina. Stanuje sa slikanicom. Se možda nije bacila, ne? Te večeri mi nedostaju. Ceo jedan sat. Našla sam nož u njenoj fioci. Bože, ne mogu da se setim. Šta sam radila? Gde sam išla? Izvolite. Ja sam luda. Ja sam luda.